Ja! Mile! Mile! Ovo je Mile! A ne, to je ovo mama. Je malo stariji, nije kako Mile. Ste? Dobro, sezon se, izvolite, dobro večer. Lepi ste mi, kako ste? Hvala, evo možete ovu da. Slađo, posle se plače tamo. Šta je sad? Pa kao, pogodilo je. Zatvorite duva. Aha. Možete tamo, dečko, sjesti slobodno. Ajde, vas smestimo. Skini bundu, šta sve za kada radiš? Ćao, ćao. Slađo, što plačeš toliko? Čija su to deca, baš me zanima? Slađo. Jesi porasti, Slađo? Jao, što ti slađo. Došla da te vidim. Ružo moja. Cvete, moj mili, cvete. Joj, majče. Ne došla te odorade i podoji. Pa, Slađo. Mi smo znali ljubavi. Dobro. Ma super je. Sandra se preporodila. Ti mila moja svećica. Ja te dola, kod je došla da ih podaš? Slušaj, pozdravila te Sandra. Mi smo znali. Mislili smo da treba kao u nekim drugim prilikama. Kad smo stali šest često, mi smo znali da... Gledaj kako si. Pića. Mića moj. Pusti Miću, pričaj mi. Pričaj mi. Šta ruda moja? Kako je tata? Sam tata je dobro, evo ga tata tu. Odakle znaš? Znam. Da. Yes. Joj, kako nisu vidi ikama. Ja pitam kao čija su to deca, znaš. To su slađe. Znam, znam. A vidi kakav si pomoć. Jel tako Hollywood? Luka. Da, hvala. Tako je. Jeste poželjeli mamu? Ovo, mamu. A šta je sa Miletom? A Mile je otišao, sad ne znam da kažem. Kaš? Ima smrti slučaj. Ujak mu je ubrao. Da. Pa je otišao na sahranu. Aj Bože, prosti, nije. Da. Da. O, ljubavi! Seća, mama, gde si visio? Kako si? Gde si, Mato? Srećica, mila moja. Mato, znaš kad sam ja tebe upoznao? Kad si imao godinu dana. Šta si ovu kao srećica? Zdravo, lepotice. Evo se. Evo igračkice, ljubavi moja. Pa što, ću nam da brineš. A ti, ljubavi, kako si mi, a kako vam se činim ja? E, me gledaš? Slabo. Jesi dobro? Jesi dobro? Tako gleda. Stupit ću ovu kontakt sa cokom, pa ako treba nešto. I, Mitka. Joj, vidi, da vidim kako mi riše. Joj, oko moje, kako te tata čuvala. Ćao, ćao. Hvala ti, Munja. I, Đosla, reci mi jesi dobro. Nisi se puno ugojila, pozdravio te Ivan, pozdravio... E, obavezno da ti kažem. Šta, kad je bilo tu sad? Šta? Sa Faletom. Znam. Pa oni su se razišli pre pa... Odakle znaš? Znam, osjetila se. Osjetila se. Razišli su se svaki ima što... Stefan je uradio sa poslom, sa gazdom, sad te pozdravio puno, nismo znali da pošaljemo čestitku. Ali su te pozdravili Sandra i Stefan. Evo ga, Terza, moj drug. Upoznaj Terza. Kako ste? Dobro. Familijo, familije ste, dobro. Dobro, čao, dobro. Čao. Vidimo sve dobro, se vidimo Slađu do još bolje. Dobro, super, držimo da, to da. E, gledate mamu nekad? Gledamo. Kako da što lagu? E, lepo da, lagati. Samo reci popodne. A kako si rekao? Slađa, radi, Miki je nije video, kaže, pa nije video, kaže, ona radi prepodne. Dobro. Ajde, gledat me pašim. Nije, dobro. Štine, kako si mi ti? Srećo, po, ima škole. Iz Novog Pazara, kako si? Kandirane. Evo, dobro, pa dobro, evo, uželeli smo se. Slađo, Slađo, imaš pozdrave iz Novog Pazara. Da ne zaboraviš. Iz Novog Pazara, noćas me neko komunicirao. Imaš iz Novog Sada, Farkaždin, to znaš, to je naše. Ivan te puno pozdrava. Kako ste spremili, nisi trebala da se trošiš, mnogo sam se potresla, razmišljam koliko si para dala ovdje. Nema veze, to smo hteli. Nemoj da se trošiš, moram. Ja sam ti bila u bolnici.
bolnici do prošle nedelje. Pazi, ja sam se brinula isto za tebe. I sad treba da idem na operaciju tamo sredinom januara, ali dobro. Imam kilu. Kila je sreća, mislili su da je tumor. Da su bilo malo... A tata, ali dobro. Tata, evo ga, nije mogu da uđe, nešto prosto. Stefan, što nije on došao? Evo, Stefan... Ni čestitku nije mogo, ništa. Hteo je, nismo se organizovali. Mislili smo, što užas, snimili smo samo mi i tata. Nismo znali da može još neko ušte. Eto, mislili smo kao i u parovima. Da. I onda smo to malo zabrijecali. Oni su nam napisali što užas. Kako si lep, joj, kako si porasta. Cici moj. Moje oko, lijepo, znaš kako si, što se nisi još išao? Jesi se malo obutila? Nisam, smršala sam, sad ne jedem, 5 nedelja, ništa ne jedem. Što ne jedeš? Nemam ponora, čutne. Kako nisu, bre? Ivka? Ona, kao ligački cilj. Ista slađa, ona, stvarno. Pa ne znam, ja ne vidim, uopšte ne znam na koga. On je isti otac, ali za Ivu ne znam. Koliko ti nedostaje? Ali dugo zagrlila. Jel'a, mama nedostaje? Da im šta si obukla, da te vidi mama. Pusti igračke. Da im, šta, ko to obukla to? Tate je obukla. Kako si čula o vama, ja sam vezana za majku, tako da utorku kad popije dvije pive, stalno plaši za mama. Ko? Moja slačka, moja duša, ona moja dušica. Mamice, volim te, šta ti je ovo ovde? Znaš da sam jedna čekala da je zagrla. Mazala, ona je tvoja maske, vrate. Što si mazala, pa si ti... Ko ti je kupio tu haljinu? Od koga? A jesi videla čestitku maminu za rođendan? Šta ti majka čestitala? Rođendan. Čestitala sam je rođendan. Ma to, tebi 15. januara. Nećemo se videti, ali znaš da majka misli na tebe, da te voli najviše. Ja se nadam da si dobro. Pa treba da znate samo zašto ste došli. Slušajte, tato. Pa malo kad si mi ušla ovde, si mi zaobišla slađu. Znaš da ja nju volim najviše. A da li se napolje drugačije? Da. Nju vidi kolike si te stavila. Pričam. Zašto si došla? Nemoj zajebavati. To je ja pričam. Uš minđušice da vidim. I nemoj da mi rasplačeš decu. To si skinula. Ivka. Slađo, nemoj da mi rasplačeš decu, bre. Šta ti umjesto da se raduješ, došla su ti deca, ti ćeš sada ih rasplačeš. Oči moje, najlepše na svijetu. Šta si dirala maminu šminku? Šta si radila? Vidim kako si se umazala. Šta si radila? Šta si se umazala? Ivka, nemoj da mi rasprčeš decu. A šta radi tata, recimo? Ništa, posao već. Zadnji vreme je dosta. Malo ga sve boli, bolestan je. Ali vidim da je pustio bradu, da nije dobro. Ma nije da nije dobro, nego radi puno slađo. Radi puno, i sad praznici i sve to. Je normalno. Evo ga Miće, moj ljubav. E, Miće, kako ste dušo, moja mila. Vidi moje dečice. Hvala vam na podršci. Dobro, sigurno. Dobro, sad ti plačeš. Da mi rasplače decu, evo to radi ono sad. Kad mi djete pomoći da plače si normalno. Miću, hvala za svaku podršku. Da, a jeste, ja vidim kad ide na savjetovanje.
Evo paketić za Teodoru i za njih dvoje. Hvala. Hvala puno. I da se pozdravite. Ajde. I nemoj da mi rasplačeš decu, zato što neće drugi put da dođu. Ljubim te, to sam uzim. Ona je, malo. Tako je, viš kako me Teodora poslušala, presvukla se, ne goli sisa pred posete. To tako bi se. Ja ne znam, ja nisam. Kaže, navik, ispoma mi slonić. E ti teško to dušo? Hoćeš ja, daj meni, Milo. Ajde. Ajde, pa teško je za ljuda. Veliki šef kada trpa. Ime kako si mi lepa, princeza hvala. Moja. Hvala. Ajde, pozdravit ćeš se s njima napolje. Hvala na podršci, na svemu. Nema na čemu. Da vas isprati, mama, ajde. Nije, ovo su od Jovane. Našla Stefan, njen muž. To su njihovi. Izjavio Zoli. Molim. Sarnica, oću, ali kako? Svi da slađo. Mali, samo Zolu sad. Kako? E, Milane, ne pali vatru. Biće! Mogla bi ti da ostaneš kod nas. Mogla bi. Evo, spremna. Spremna sam. Jeste dobro? Svađe, nema zadržavanja. Svaku sreću, srećne praznike, da budete zdravi. Pre svega, prijatno. O, dušice, se povredio. A gdje je Mihajlo? Pa kako radiš? Pa on nije bio. Pa dobro. Nisi mi rekla ni ko mi je prijatelj, ko nije, šta? Ko ti je prijatelj? Otkud ja znam, ti znaš, ti si tu. Jesi ti tu? Moj cici, budi dobro. E, Mila, nisam vidjela Danku. Nemoj mnogo da gledaš od. Neću. Nisam vidjela Danku. Volim te. A Danka? Nisam je vidjela. Budi dobra. Aktiviraj se malo, možeš ti to. Pa što si ušla? Ne interesujem. Aj, čao. Pozdravim tatu puno, Sandru, Stefana, decu mi ljubi. Oni su te svi... Nisam vidjela decu. A šta vidi da vidiš? Jeste mi šolje napravili. Kako? Šolje. Nemam pojma. Sa slikom. Aj, čao. Volim vas, ajde. Spinjavam se.